Ovog leta deca iz opštine Stara Pazova imala su priliku da uživaju u bogatom programu Dečijeg kulturnog leta 2024, manifestacije koja je obuhvatila 4 omiljene dečije predstave: Mačak u čizmama, Lepotica i zver, Tri praseta i Svet bajki. Sve predstave bile su besplatne, izveli su i glumci Beogradskog pozorišta Sanjalište u skoro svim mestima naše opštine, i to u Novoj i Staroj Pazovi, Bojki, Starim i Novim Banovcima, kao i u Golubincima i Belegišu. Centar za kulturu Stara Pazova uz pomoć opštine Stara Pazova bio je organizator ovog radosnog događaja. Predstava Lepotica i zver oduševila je mališane u Belegišu, a aplauz nakon završetka potvrdio je koliko je ova izvedba dirnula srca najmlađih. Omiljen lik mi je bio zver i naučila sam da trebamo biti dobri prema svima. Najlepši lik mi je bila Bel i bila je dobra predstava. Šta si ti naučila iz ove predstave? Pa, naučila sam da uvijek treba da budem dobra prema svima. Odlično. Iskreno, baš mi se sviđaju, svake godine imaju nešto novo, mada po meni više treba da se baziraju na decu nego na odrasle. U školskom dvorištu osnovne škole Vera Miščević profesionalni glumci i predivna scenografija doneli su priču o ljubavi, hrabrosti i promjenama, ostavljajući sve bez daha. Igrala sam Lepoticu, Bel, iz Lepotice i zveri, pa iskreno, s obzirom da je danas premijera, predivno iskustvo, zato što su i deca divna bila, baš je lepa atmosfera bila sve ukupno i eto, vrlo sam zadovoljna. Koliko ste vi vremenski pripremali ovu predstavu? Pa jedno, dva mjeseca se sve... Dva mjeseca maks, dok smo sve sakupili lepo što se tiče teksta, sam materijal pripremili i onda posle krenuli da pravimo samu predstavu, eto tako, prilike. Ja sam igrao lik zveri ili ti princa i to je baš ta i priča i poruka da, što je rekla koleginica, ne treba suditi knjizi po koricama ili čoveku po odelu, zaista treba da budemo prema svima i ljubazni i da se trudimo da činimo što bolja dela kako bi nam se i dobrim vratilo, tako da se nadamo da su deca uhvatila deo te magične priče. Više volim kad sam princ, a ne zver, mada iz tog zverskog izađe nešto ljudsko, mogu tako da kažem, i zaista on jeste u suštini i shvati kroz celu tu njegovu priču da je jednostavno potrebno biti čovek i da u stvari taj spoljašnji oklop se vrlo lako na kraju skine, a ovo iznutra ostaje za ceo život. Pozorište Sanjalište je jedno lepo dečje pozorište iz Beograda. Mi postojimo od 2007. godine i već nekoliko godina imamo sjajnu saradnju sa opštinom Stara Pazova i mogu da pohvalim opštinu da je jedna od retkih opština u Srbiji koja organizuje svakog leta ne samo u svom gradu, nego i po svojim okolnim mestima i selima predstave za decu. Nama je veliko zadovoljstvo da dođemo ovde. Deca su divna, mislim, publika kao publika, deca su najbolja publika na svetu. Mislim, ta interaktivnost i to verovanje u bajku, u magiju, to samo deca mogu sa čistom energijom i pravom ljubavlju. U Novim Banovcima Dom kulture bio je mesto susreta mladih sa klasičnom bajkom Tri praseta. Deca su uživala u urnebesnim dogodovštinama Tri mala praseta koja su se suočila sa opasnim vukom. Roditelji su sa zadovoljstvom posmatrali kako njihovi mališani uživaju u predstavi, smeju se i uče o važnosti, snage i zajedništva. Atmosfera je bila prepuna energije, a deca su nakon predstave rado razgovarala o omiljenim delovima priče. Tri praseta, omiljena mi je predstava ta. Šta se radi u toj predstavi? Pravi se kućica i posle vuk na kraju pojede prasiće. A koga ti najviše voliš od likova? Vuka. Prvi pravi od slame, drugi pravi od drveta, treći od cigala. I šta im vuk radi? Sruši im kuću. Koje je prase sagradilo najbolju kuću? Pa, najstarije. Od čega je napravilo kuću? Od cigala. Ja znam sve, sviđa mi se zato što oni prave kuće. Koji lik ti je najlepši? Onaj što, vuk. Zbog čega ti je vuk najlepši lik? Pa ja volim vukove. Ja znam da je jako poučena i da možemo nešto naučimo iz nje. Šta možemo da naučimo iz bajke? Da nije lepo poveđivati drugim osjećanjem.
Priča o tri hrabra praseta i lukavom vuku koji pokušava da ih prevari dobro je poznata svima. Ali je ova izvedba donela novu energiju i kreativnost na sceni. Glumci su kroz dinamičnu igru, vesele kostime i duhovite dijaloge oživeli ovu klasičnu bajku, zadržavajući pažnju i interesovanje publike od početka do kraja. Deca su sa oduševljenjem pratila svaki pokret na sceni, bodreći prasiće u njihovoj borbi protiv vuka i radujući se njihovoj pobedi. Mi smo ovu predstavu kao pozorište igrali pre 12 godina sa potpuno drugom glumačkom postavom. Sad smo tekst promenili, dopisali. Ova predstava ima jedan podnaslov, zove se Muka jednog vuka. To je podnaslov predstave. Zašto Muka jednog vuka? Zato što smo hteli malo da se osvrnemo i na ulogu vuka kao klasičnog negativca u svim predstavama. Hteli smo malo, barem malo da ga odvrnimo, da shvatimo zašto je on takav kakav jeste. Zajedništvo i da ne postoji nerešiv problem, to je negde nekako pouka većine naših predstava. Pokušavamo to da stavimo do znanja da bez obzira na koji problem u životu naiđete, da uvek postoji neko rešenje. I ono što je bitno, mislim, tri praseta te kad se ujedine i kad poslušaju najpametnije prase i kad naprave pravu kuću od cigle, njihov problem je rešen. Znači, svaki trud nije uzalud. Poslednja predstava koja je izvedena u okviru ovog dečijeg kulturnog leta bila je predstava Svet bajki. U prostorijama mesne zajednice u Vojki ova predstava oduševila je sve prisutne. Decu je vodila kroz magični svet bajki gde su susreli na različitije likove iz poznatih priča. Deca su bila potpuno očarana živopisnim kostimima i interaktivnim momentima u kojima su mogli da učestvuju. Nisam bila prošli put, ali bila sam na mačku u čizmama i bilo je baš lepo. Mačak u čizmama i ne mogu da se setim sa koje sam još gledala, ali gledala sam skoro pa sve predstave. Predobra je, baš mi se sviđa. A koje si ti sve gledala predstave ovde? Sviđala mi se Tri praseta. Zbog čega ti se sviđalo Tri praseta? Zato što zbog zvuka i praseta. Dečije kulturno leto donelo je mnogo radosti i smeha najmlađima u opštini Stara Pazova. Kroz četiri nezaboravne predstave, pozorište Sanjalište iz Beograda uspelo je da stvori atmosferu ispunjenu čarolijom i veseljem. Ja bih samo na početku pohvalio opštinu Stara Pazova kao jednu od retkih opština u Srbiji, pošto mi igramo, naše pozorište igra svuda po Srbiji, koja se trudi i koja je realizovala program ne samo u svom centru, mislim u Staroj Pazovi, nego i po ostalim mestima koje pripadaju opštini Pazova. Odigrali smo ukupno 16 predstava. Ono što mi je jako drago to je da mogu da primetim da svake godine ima sve više i više dece, svaka čast na natalitetu, a mislim da je i naš kvalitet doprinuo tome da naše predstave gleda toliki broj dece. Da li planirate da nastavite saradnju sa opštinom Stara Pazova? Pa naravno, ne da planiramo, nego to i želimo, samo zavisi od opštine Stara Pazova. Kulturno leto se završava, drago mi je što se u Vojki održava poslednja predstava, kao što kažu, najslađe za kraj. Ovo leto smo imali tri održane predstave u Vojki, jako puno dece se odazvalo i došlo da pogleda, tako da sam jako zadovoljna i nadam se daljem nastavku sledeće godine takođe. Manifestacija je bila pravi praznik za decu, a mališani su poneli kući ne samo lepe uspomene, već i ljubav prema pozorištu i umetnosti. Mislim da je ovo kulturno leto bilo jedno od najboljih, ako mogu da kažem. 22 godine radim ovaj posao, ali ovoliko dece na predstavama ne pamtim kad je bilo. Bez obzira na ove vrućine, evo juče smo bili u Starim Banovcima, prepuno je bilo dece, znači da su deca i željna programa i zadovoljna onim što im pružemo. Šta vi planirate dalje za našu decu do kraja godine? Pa do kraja godine klasični programi, prednovogodišnji programi, u oktobru 22. Mini Tini Fest, zimske čarolije. Dečije kulturno leto je pokazalo koliko su važne kulturne aktivnosti za razvoj dece, pružajući im priliku da se upoznaju sa svetom bajki, ali i da razvijaju maštu, kreativnost i zajedništvo.